Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u Vesti televizije Jesenica za utorak 15. jun. Ja sam Daša Stanošević. Na juče održanoj sednici opštinskog veća opštine Smederevska Palanka doneta je odluka da predsednik Republike Aleksandar Vučić dobije priznanje počasni građanin opštine Smederevska Palanka. O tome je javnost obavestio čelnik lokalne samouprave Nikola Vučen, koji je između ostalog rekao: "Niko u zadnjih nekoliko decenija nije za Smederevsku Palanku učinio ono što je za nas učinio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Od najzaduženije i najdevastiranije opštine, koju je bivša vlast bukvalno uništila, uz pomoć predsednika Vučića postajemo sredina poželjna za život. Kada niko nije, Aleksandar Vučić je verovao u nas, verovao je da možemo. Ispunili smo sve preduslove za obnovu putne, zdravstvene i obrazovne infrastrukture, kao i za privredni preporod naše sredine. Ovim priznanjem želimo da mu ukažemo koliko smo mu zahvalni i da su lokalne inicijative samo deo razvojnog puta i oporavka Smederevske Palanke, te da bi iste bez konkretne podrške Aleksandra Vučića od ideje do realizacije verovatno ostale samo slovo na papiru. Živela Smederevska Palanka, živela Srbija", rekao je Vučen. Inače, ovu odluku treba da potvrde odbornici lokalnog parlamenta. Smederevska Palanka sutra 16. juna obeležava dan opštine, koji je ustanovljen po datumu kada je knez Miloš Palanci dao status varoši. U okviru ceremonije obeležavanja dana opštine u maloj sali Skupštine sutra će biti održan radni sastanak na kome će biti predstavljeno sve što je sprovedeno u prethodnom periodu, a što je doprinelo ekonomskom, infrastrukturnom, kulturnom i obrazovnom razvoju naše opštine. Za 20 časova zakazano je muzičko-poetsko veče, da, to su bili dani, čije održavanje zbog velikog interesovanja premešteno iz kulturnog centra na trg kod fontane, potvrdio je predsednik opštine Nikola Vučen. Krizni štab doneo je preporuke vladi o popuštanju mera za sprečavanje širenja koronavirusa. Dozvoljeno je okupljanje do 500 ljudi u zatvorenim i na otvorenim prostorima, a maloprodajni objekti mogu da rade i posle 22 sata. Ugostiteljski objekti na otvorenom će moći da rade bez zabrana, a u zatvorenom do 1 čas i za ponoći, uz poštovanje svih protivepidemijskih mera. Dozvoljena je i muzika u tim objektima. Dozvoljeno je takođe i održavanje maturskih svečanosti. Prema preporukama, bit će dozvoljena organizacija rekreativnih nastava i ekskurzija. Mere će stupiti na snagu kada ih bude usvojila vlada, a očekuje se da to bude od srede. Na snazi je ostala mera nošenja maski u zatvorenom prostoru. U COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci u prethodna 24 sata nije bilo pozitivnih na koronavirus, potvrdili su nadležni iz ove zdravstvene ustanove. Obavljeno je 18 prvih pregleda i 15 kontrolnih. Testirano je 14 odraslih pacijenata i jedno dete. Posle godinu dana pauze, danas je na prostoru Buvlje pijace u Palanci održan sajam poljoprivrednih mašina i alata. Još u ranim jutarnjim časovima zabeležene su saobraćene gužve u ovom delu grada, a interesovanje izlagača i posetilaca ove tradicionalne manifestacije bilo je veliko. Iz elektrodistribucije obaveštavaju da će u sredu 16. juna u vremenu od 9 do 13 časova zbog neophodnih radova na održavanju trafostanica bez napajanja električnom energijom uz moguća povremena uključenja kao i moguće ranije uključenje ostati potrošači u delu Kusatka i Azanje, odnosno traforeoni: Kručica, Ćosići, Drenovčić, Drenovčić 2, Kozoderci, Lazarevići, Brod, Novakovići, Počevica 1, Ristići, Počevica škola, Talagani, Počevica 2, Ignjatovići, Nikolići, Babići, Dačica, Perkov Dućan, Jankićivići, Crkva, Živkovići, Loparice, Mesna zajednica, Pošta, Mlin, Kusadak centar, Kosovac, Milašinovići, Moptel 063 i Kruševlje. U organizaciji Centra za kulturu Smederevo, a pod pokroviteljstvom grada, u Smederevu se po 38. put održava pozorišni festival Nušićevi dani. Sve do 20. juna publika će imati prilike da uživa u brojnim ostvarenjima ansambala iz čitave Srbije, koji će prikazati Nušićeva dela. Program svečanog otvaranja festivala zakazan je za 15. jun u 20 časova, kada će tradicionalno biti položeni venci na spomenik
Branislavu Nušiću. Stručni žiri i publika odlučivaće o najboljima na 38. Nušićevim danima, a dobitnik ovogodišnje nagrade za životno delo je dramski umetnik Petar Božović. I sporta. Pod pokroviteljstvom opštine Smederevska Palanka i mesne zajednice Kusadak, u ovom mestu večeras u 20 časova startuje tradicionalni noćni turnir u malom fudbalu. Na otvaranju će nastupiti ekipe frizerskog salona Daca i Frigoventa. Od 20 časova i 30 minuta počinje utakmica između trgovine Lilić i ekipe Povuci ručnu, dok je u 21 sat i 15 minuta na programu meč između ekipa Kafe Tunel i Piće za mladiće. U sredu u Palanci pretežno sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 28 stepeni. U četvrtak sunčano i toplo, maksimalna temperatura do 29 stepeni. Informacijama o vremenu završavamo ovaj pregled vesti. Hvala vam na pažnji, doviđenje i prijatno.